Dragi prijatelji, ispričat ću vam večeras jednu veoma čudnu priču koja je na mene ostavila jedan veoma jak utisak još onog momenta kada sam je prvi put čuo, a sada ćemo kroz nju proći zajedno. A kako je sve počelo? 4. oktobra 2019. godine u 7 časova i 30 minuta vlasnica jednog motela na reci Buni u južnom delu Mostara ispijala je jutarnju kaficu i sedela je u svojoj letnjoj kuhinji. Njeno ime je Sunčica Margeta. I naravno, kao i svaka vlasnica ugostiteljskog objekta, dok je ispijala kaficu, ona je pripremala svoj dnevni plan rada, šta treba da prvo uradi i kako da organizuje taj dan. Bez obzira što je već oktobar počeo, znači cela ta Mostarska dolina i sami Mostar pripadaju mediteranskoj klimi i jako je pogodno područje za boravak ljudi koji dolaze sa strane da bi upravo tu proveli vikend. A tog dana je bio zapravo četvrtak i vikend je bio na pragu. I u tom njenom razmišljanju prekinuo je nagli ulazak jedne mlade devojke koja je izgledala užasno. A tu istu devojku je zapravo znala kao jednu lepoticu i to pod imenom Suzana. Bila je totalno mokra do gole kože i bosa. Bila je uplašena i tresla se. Rekla je: "Sunčice, molim vas, pomozite mi." Naravno, Sunčica je nju znala, x puta je dolazila kod nje da bi odsedala sa svojim mladićima u njenom, znači, pansionu i znala je da ova devojka voli noćni život, lep provod i sada kada ju je ovako videla, zbunila se, prvo nije znala šta da pomisli. Nije znala šta se zapravo desilo sa Suzanom. I kada je rekla: "Suzana, šta ti se desilo?" rekla je: "Vozila sam kajak i upala sam u bunu." Prvo, Sunčica nju zna kao devojku iz neke druge priče. Da ne budem sada vulgaran, ali Sunčica je nju znala kao starletu. Znači kao devojku koja je uvek tip-top izgledala, koja je menjala momke i koja je volela noćni život. Jutarnja vožnja kajakom po Buni, koja pre svega i nije poznata kao reka gde se obavljaju neka kajakaška dešavanja, apsolutno je izazvalo kod Sunčice šok. I ona je nju onako zaprepašćeno pitala: "Molim te, o kakvom kajaku pričaš? Kakav kajak? Otkud ti u kajaku?" "Pa znaš, desilo se to, bila sam sa nekom ekipom, nekih 5 momaka me je izbacilo u vodu." Što je još više izazvalo kod Sunčice šok. Ali znajući je, ona je pomislila: "Ova devojka je sigurno bila sa nekom grupom momaka koji su se s njom sigurno zabavljali celo to veče i onda je došlo do neke svađe i ova devojka iz samo njoj znanih razloga skočila u reku." Jer ono što je isto primetila, kao što sam već rekao, devojka je bila bosa. Na sebi je imala još uvek onako nakit po rukama, znači svaki prst je bio sa prstenjem, tu je bila narukvica, oko vrata je bila ogrlica i tako se ne ide na jutarnju vožnju kajakom, da se ne lažemo. Zna se kako se ide na te sportske aktivnosti. Pošto je Sunčica videla da je devojci hladno, ona je Suzanu ogrnula jednim velikim šalom. Rekla je: "Dobro, sedi, jesi li za čaj? Treba li da pozovem hitnu pomoć?" Kaže: "Ne, molim te, Sunčice, odvezi me do centra Mostara kako bi uhvatila prvi prevoz za Bugojno. Moram da idem tamo, zvala me je hitno majka jer je bolesna." Kaže: "Okej." I čim su sele, znači u automobil, kako je Suzana sela na mesto suvozača, ona je oborila sedište, legla je i onim istim šalom se pokrila preko lica, odnosno preko glave.
I Sunčica je sada bila sigurna da je devojka te noći imala burnu noć i da je koristila neke nedozvoljene supstance i da sada hoće da se pokrije onim šalom zato što joj smeta dnevna svetlost. I krenule su ka centru Mostara. I dok su prolazile pored mostarskog aerodroma, Suzana odjednom Sunčici kaže: molim te, odvezi me do Jablanice, jer iz Jablanice imam bolji prevoz do Bugojna, jer moram hitno kod bolesne mame. I Sunčica u jednom momentu se našla onako, kako bih rekao, u nebranom grožđu, ali se sažalila na Suzanu, proradio je onaj ženski instinkt solidarnosti koje imaju žena prema ženi kada je u nevolji i rekla je: u redu, zbog tebe i zbog bolesne mame vozim te za Jablanicu. Nije Jablanica odmah tu, nego ohoho, treba da se ide. I kada su stigle u Jablanicu, Suzana odjednom kaže: molim te, vozi me mami za Bugojno, daću ti 150 evra sada unapred i još 100 evra kada budemo stigli u Bugojno. Znači imaš 250 evra da me odvezeš od Jablanice do Bugojna. I Sunčica je rekla: izvini Suzana, ali stvarno ja to ne mogu, imam obaveze u restoranu i prema gostima koje očekujem, a nisam rekla ni porodici gde idem i mora da se pravdam ne samo gostima, nego i familiji gde sam ja sve ovo vreme. Pošto imaš toliki novac kod sebe, ja ti želim srećan put i molim te, pozdravi majku, želim i njoj sve najbolje, ne znam je, ali želim vam svaku sreću. I tu su se njih dve rastale u blizini autobuske stanice u Jablanici. Suzana je otišla, znači, put Bugojna, a Sunčica se vratila kući. I onda kada je došla, već je bilo blizu 10 časova, sela je u istu onu letnju kuhinju da bi na tenane i na miru popila kaficu, uključila je svoj televizor da bi videla kako će vreme biti tokom vikenda i dok je slušala vesti iz regiona, sledila se. A šta je zapravo uplašilo ovu ženu? Sunčica je upravo u tom trenutku čula da je vlasnik susednog motela, koji se nalazi na 800 metara od njenog, znači uz reku Bunu, pronađen mrtav u svojoj sobi i ni manje ni više nego ustreljen iz vatrenog oružja u leđa. I da svi sumnjaju da je ovaj zločin najverovatnije izvršila njegova emotivna partnerka Sunita Himdić Bošnjaković. Inače, Sunita je rođena u Travniku 1998. godine. U ovom gradu je završila osnovnu i srednju ekonomsku školu. I u školi je važila za najlepšu devojku. I želela je da postane zvezda. I bavila se pevanjem. U svojoj mladosti, dok je bila srednjoškolka, pevala je i kod čuvenog Fike, čija je kafana bila poznata po tome kao mesto gde su se okupljali žestoki momci iz travničkog kraja. I na TV-u je prikazana slika upravo Suzane, koju je Sunčica odvezla za Jablanicu. I tog momenta Sunčica zapravo shvata da su Suzana i Sunita zapravo jedna te ista osoba. Zaboravila je u tom momentu i na kafu, samo je otišla do mesta gde joj stoje lekovi, uzela je 2 apaurina, popila je da bi se smirila, onda je pozvala policiju u Mostaru i rekla je da je, ne znajući, zapravo pomogla devojci koja se sumnjiči za ubistvo Nine Ivankovića. A ko je bio Nina Ivanković? Nina Ivanković je rođen 1966. godine u Mostaru, gde je završio srednju školu i gde je zasnovao porodicu. On je zapravo starosedelac ovog mesta i u svom naselju pored reke Bune napravio je jedan prelepi motel. Ovaj čovek još od mladosti bio je poznat po tome kao sigurni jatak kod koga su se, znači, skrivali, zapravo štekali žestoki momci koji su bežali
od zakona, malte ne iz celog regiona, pa i iz Beograda. Još 90. godina kada je napravio ovaj motel i kada se smirila ratna situacija u ovoj zoni, kada je grad faktički funkcionisao kao u dve različite države, ovo mesto je postalo idealno za sklanjanje upravo takvih ljudi koji su tražili sigurnost i na neki način nedostupnost zakona svojih država, koje su ih tražile iz ovog ili onog razloga. I Ninin motel vila pored reke Bune bio je idealan za takve stvari. A Nina je znao često da bude i gost tim momcima koji su živeli i u zapadnoj Evropi, recimo Švajcarska, Italija i tome slično. I tamo je, družeći se sa njima, stupao u kontakt i sa, naravno, lepim devojkama. I bio je poznat po tome da je voleo provod sa lepim devojkama. I pored toga što je imao porodicu, on je voleo onako da bude viđen pored neke onako atraktivne, lepe starlete. I boraveći jednom kod svog prijatelja u Švajcarskoj, bio je u prilici da upozna pevačicu koja je pevala te večeri kod njegovog prijatelja, jednu vrlo atraktivnu, znači mladu pevačicu iz Travnika, Sunitu Hindić-Bošnjaković. I Sunita seda sada ovako sa njima u njihov separe. Nina i njegov prijatelj gazda, znači lokala, naručuju turu za turom. Njoj šta pije, hvale je kako je prelepa. U jednom trenutku Nina kaže, vidi kakva lepota se ovde nalazi kod tebe, mogla bi ona da dođe kod nas tamo u Mostar, da učestvuje na izboru za mis, sigurno bi pobedila, jer ovakvu lepoticu nisam skoro video. I naravno, u tom trenutku Sunita sve to sluša, oni razmenjuju telefone, obećavaju da će se čuti i da će ostati u kontaktu, međutim Suniti je u tom trenutku bilo najbitnije da ona bude u kontaktu i da pokuša da šarmira ovog pevača iz Srbije, a sve sa namerom da će on da joj pomogne da se pojavi na jednom prestižnom muzičkom takmičenju u Srbiji. I ona naravno i sa tim pevačem razmenjuje kontakt, dopisuje se sa njim, šalje mu poruke, zove ga, malte ne ga smara svakog dana u fazonu dušo gde si, kako si i tome slično. Međutim, od te veze na kraju nije ispalo ništa, iako je ona tvrdila da je bila u šemi sa tim dečkom i da je čak i ostala u drugom stanju sa njim. Međutim, ova veza nije njoj odgovarala zato što je navodno on bio u lošem društvu, kretao se sa nekim opasnim momcima koji vole tako lepe, atraktivne devojke i malte ne je primoravao na elitnu prostituciju. Da li je to tačno ili nije, to samo ona zna, a na kraju krajeva tabloidi u okruženju su ovo pisali po njenoj izjavi. Mada ja lično ne verujem da je to tako. I boraveći u svom rodnom Travniku, ona je u jednom kafiću došla ovako do nekog zaključka, da njoj ne ide baš onako kako je ona to planirala, da je to pevanje po inostranstvu na kraju samo presipanje iz šupljeg u prazno, bar za nju, da od snimanja nekih pesama i nastupa na nekim takmičenjima u nekim drugim gradovima u regionu takođe nema ništa i došla je do zaključka da je najbolje da okrene onog gospodina Ninu Ivankovića i da vidi šta može da se uradi za izbor za mis. I naravno, počeli su prvo da se dopisuju porukicama, kako si, šta radiš i tome slično, a onda da se čuju svakog dana i za dobro jutro i za laku noć, a onda mu ona šalje onako sličice za dobro jutro, za laku noć, da bi on nju na kraju pozvao da bude njegov gost, što je ona sa oduševljenjem i prihvatila. Spakovala se i otišla je odmah za Mostar. Po dolasku u ovaj grad, na autobuskoj stanici, Sunitu je dočekao Nina Ivanković.
Nina je bio u besnom automobilu, lepo obučen, imao je znači zlatnu kajlu, imao je dobar sat, osjećao se miris skupog parfema, lister odelo na njemu, delovao je kao pravi capo di tutti capi, zapravo kao gospodin pravi, upravo onakav kakvog je ona zamišljala da nađe za svog partnera. Jer pre svega, Sunita se ložila na starije muškarce i na ljude iz kriminogene sredine. I ovo je za nju bilo otkrovenje. Nina Ivanković je za nju bio prava zvezda. Zapravo, Nina Ivanković nije bio mafijaš, ali s obzirom da je bio u sferi gde se oko njega kretala cela plejada kriminalnih ljudi koji su značili u tom svetu nešto ne samo u Mostaru i okolini, nego malte ne u čitavom regionu, ona je smatrala da je upecala i uhvatila zlatnu ribicu. Zapravo, bila je ubeđena da će sada ovaj gospodin za nju biti odskočna daska i ka njenom estradnom nebu, a bogami i ka svim vidovima show biznisa kojima je planirala da se ova devojka bavi. Međutim, po pričama nekih ljudi, izgleda da se to sve svelo na to da je ona samo išla iz ruke u ruku tim momcima koji su boravili u vili Ivanković. Ja lično ne verujem u takve priče, jer smatram da je Sunita do ludila bila zaljubljena u Ninu. On me je volio i ja sam njega voljela, bili smo duže vrijeme u ljubavnoj vezi, što smo u početku krili jer je on bio oženjen, a bila je i ogromna razlika u godinama. Na kraju on to više nije želio da krijemo. Skupa smo se javno pojavljivali, bolje rečeno bili smo stalno skupa. I svugdje me je predstavljao kao svoju djevojku. Za tu vezu su saznali svi i nisu se krili. Ona je često, znači, bila gost ove vile, malte ne je postala inventar. Doduše, znala je nekad da upeca nekog dobrog baju za koga je smatrala da ima dosta novca i da može da joj pomogne u tim ostvarenjima njenih nerealnih snova i nije varala Ninu Ivankovića u njegovom, naravno, motelu, nego je odlazila do obližnjih motela. Jedan od tih motela je bio i motel Sunčice, koju smo spomenuli na početku ove priče. I bez obzira na sve te turbulencije koje su se dešavale u njenom ljubavnom i emotivnom životu, ona je verovala u Ninu i Nina je održao svoju reč. Da li preko nekih svojih veza ili kako, ili je možda stvarno bila najlepša na tom takmičenju, ali Sunita je pobedila i postala je zvanično najlepša devojka Mostarske regije za 2019. godinu. Sad, ono što se priča da je ona konkurenciju koja je navodno bila možda lepša od nje pretukla, zapravo jednu devojku iz Ljubuškog je nokautirala u klasičnom bokserskom stilu. Da li je bila lepša ili ne, to ne znam, ali je sigurno bila jača jer ju je klasičnim nokautom oborila. I ne samo nju, nego je napala i njenog sponzora, jednog uglednog biznismena iz Hrvatske. I zbog toga je došla policija da joj napiše prekršajnu prijavu. Boga mi, nisu se ni oni dobro proveli. Letele su čaše, flaše i svašta nešto, čak i jedna stolica ka jednom policajcu, ali bilo kako bilo, sve se završilo prekršajnom prijavom. Sve je to Nina nekako ispeglao preko svojih veza, jer Nina nije bilo ko. On nije tikva bez korena, imao je izuzetno jaku zaleđinu i vetar u leđa. Posle tog takmičenja njoj su porasla krila i ona je počela da se osjeća kao prava zvezda. Počela je jako visoko da leti, a ipak za visok let trebaju previše jaka krila, bez obzira kakav vas vetar nosi u leđa, jer gore je
mnogo redak vazduh i pad sa velike visine nekad zna da bude i poguban. Ali Sunita to u tom trenutku nije ni znala, a Boga mi nije o tome ni razmišljala. Njoj je bilo najbitnije da je ona u društvu ljudi koji su iz kriminogene sredine i koji imaju dosta para. Čak je davala i neke izjave za neke tabloide, kako je prozivaju, kako ona navodno glumi u nekim filmovima za odrasle. Ona je rekla da su to čiste gluposti i da ona to nikad ne bi uradila jer je njoj najbitniji obraz i ona ne bi nikada tako gradila karijeru na taj način. Ne zato što ona nema šta da pokaže i što ne bi znala da izvede, nego jednostavno ona je časna devojka i nikada ne bi osramotila svoju majku. Svakodnevno mi se javljaju muškarci, žene, svašta pišete, uvredljivo naravno, ništa naravno lijepo. Ovako, želim da vam kažem da Sunita bolje živi nego svi vi skupa i da mi niste ravni do koljena. Koliko god vas to sada ili uzdiglo ili povrijedilo, to stvarno nema veze sa mnom, znate. Kada budete imali par hiljada eura u džepu, onda mi se javite, a ne da gledate ko će vam kafu platiti i od koga ćete cigaru zapaliti. Dotad, draga moja djeca, prođite se mene. Ljubim vas puno. Tako je tada govorila Sunita Hindić-Bošnjaković. I kako to biva u svim sapunicama, dugo toplo leto je prošlo, mada leto zna jako dugo da traje u dolini Neretve, a posebno u Mostaru, ali došao mu je kraj. Krenula je jesen, počeo je znači taj famozni listopad, kako kažu u tom kraju, i isto tako, kao što se žene zaljubljuju u proleće, muškarci se obično zaljube u jesen i traže ženu sa kojom će da prezime dugu zimu. I to mora da bude žena kojoj apsolutno veruju. Sunita je bila žena lepa, znači za dugo toplo leto, ali za sigurnu ženu sa kojom treba da se prezimi zima i neka nemirna vremena, nije ulivala poverenje za tako nešto. I Nina je počeo da se hladi od nje. A čak je počeo da dobija i informacije od nekih svojih prijatelja da njegova misica švrlja okolo po drugim motelima sa nekim žestokim momcima koji su ponekad i njegovi gosti, pa i štićenici. Naravno, ovaj čovek koji je već, znači u ozbiljnim srednjim godinama, 55 ih ima, počeo je da razmišlja, čekaj, ko sam ja to ako mi se klinci smeju iza leđa? I kakav sam ja to lik i neko ko je od ugleda ako neko ima hrabrosti da odvede moju devojku, odnosno ribu iz mog motela u drugi motel da se provede. I onako već malte ne upotrebljenu, posle toga mi je vrati. A toliko sam uložio u nju. I ne radi se samo o novcu, radi se o ugledu. Već prozivaju moju porodicu. I svi pričaju kao nešto. Ona dolazi iz ovog ili onog razloga. Često je viđamo u vili Ivanković, ali mi ne znamo razlog njenog dolaska i čime se ona bavi. A zapravo, celo mesto, i ne samo taj kvart, nego ceo Mostar je znao da je ona ljubavnica Nine Ivankovića. I o tome su pisali tabloidi, čak i u Srbiji. I Nina je već početkom oktobra, znači 2019. rešio da prekine ovu agoniju od veze i da stavi tačku na ovu priču. Doduše, njemu se sviđala Sunita, a i svi muškarci koji su bili sa njom tvrdili su da samo malo ima više mozga u svojoj glavi, bila bi idealna životna saputnica. Pre svega, Sunita je prelepo izgledala.
I svako ko je normalan muškarac, a kaže suprotno, onda najverovatnije ima sasvim drugačije standarde o ženskoj lepoti. Na kraju krajeva, ja nisam u životu sreo ružnu ženu. Ali, ako pričamo o onim najlepšim, Sunita je spadala stvarno u sam vrh ženske lepote. Bar po onim našim balkanskim merilima i standardima. Što se mene lično tiče, ja najviše volim prirodnu lepotu. Ali mnogi muškarci doduše vole da to bude malo i fake. Svako ima svoj ukus i o tome ne vredi raspravljati. Bilo kako bilo, te večeri 3. oktobra 2019. godine Sunita je kao i po običaju bila gost hotela Vila Ivanković. I ona je, naravno, svom partneru obećavala cuco, maco, kuco, bit će sve kako treba, rodit ću ti sina i tome slično. Ko zna šta je već sve pričala, mislim, po njenoj priči, malte ne, sa svakim od svojih partnera ona je ostajala trudna, ne vidim zašto ne bi ostala trudna i sa ovim uglednim gospodinom. Međutim, te večeri u hotelu je boravio još jedan gospodin, čije ime nećemo sada spominjati, koji je tražio da bude inkognito u ovom hotelu zbog nekih svojih problema. Najverovatnije sa zakonom. I on je dobio sobu u hotelu kao i svaki gost. Bio je, znači, na tom 3. spratu gde se nalazi i apartman gospodina Ivankovića, u kome je, znači, boravio sa Sunitom. I ona je onako u jednom žaru priče rekla Nini, slušaj, ako ne želiš da budeš sa mnom u vezi, gospodin preko puta mi se sve vreme nabacuje i sada ću da odem kod njega, da mu jednostavno pravim društvo, pošto ti nisi zainteresovan za mene. I Sunita otvara vrata u tim jutarnjim časovima, to je već bilo, znači, posle ponoći, odlazi, kuca, naravno, gospodin ustaje, otvara vrata, ona ulazi u njegovu sobu i počinje da flertuje s njim. Čak onako bila je oskudno odevena, počinje da mu se nabacuje, što je njega strašno iznerviralo, hvata je za ruku i izbacuje je u hodnik. To je bio strašan, poražavajući moment za Sunitu. Bila je besna. U jednom trenutku je mislila da ponovo uđe kod njega u sobu i da mu iskopa oči. Ali je odlučila da se vrati svom Nini. Ušla je kod njega u sobu, počela je ljubav i ipak sam se predomislila. Ti si najbolji čovek na svetu, najbolji si muškarac, ne samo kao čovek po duši, nego si najbolji i u krevetu. Znala je kako da obrlati ovog muškarca i da ga kao prava žena, znači, zavede u krevet. Htela je s njim da vodi ljubav, međutim, Ivanković je bio besan. Rekao je, između nas dvoje je završeno za sva vremena. Idi da te više ne gledam. Ona je u jednom trenutku rekla, gorko ćeš se pokajati ako me budeš oterao, jer kada raskinem sa nekim, to je završeno za sva vremena. Dobro razmisli. I on je rekao, molim te, neka to vreme dođe odmah. Idi samo da te moje oči više ne gledaju. Sunita je uzela svoj telefon, pozvala je taksi da dođe ispred vile Ivanković i ona kupi svoje stvari i onako kao pokisla odlazi do taksija i kreću. To je bilo tačno 6 sati ujutru 4.10.2019. godine. Taksista Jozo Drežnjak vozi je do centra grada i ona za sve to vreme sedi pozadi i non stop nešto kucka na svom telefonu. Zapravo ona se dopisuje sa Ninom. Taksista je takođe kasnije na suđenju izjavio da je ona bila sve vreme jako ljuta i uznemirena. U jednom momentu je čak i rekla, sada ću ti. Onda kaže taksisti, nešto sam vrlo važno zaboravila da uzmem. Moramo da se vratimo nazad. Naravno, taksista okreće iz centra Mostara i vraća je do vile Ivanković.
Na iznenađenje taksiste, ona mu naređuje da izbaci njen kofer sa stvarima i kaže da nema potrebe da on nju tu čeka, jer ima nešto da još popakuje od stvari i da će kasnije najverovatnije da ga nazove. Naravno, uljudno je platila tu vožnju, on je uzeo novac i otišao je. Sunita ulazi u vilu Ivanković jer ima ključ od iste, penje se do 3. sprata, ulazi u spavaću sobu, odnosno u apartman vlasnika Nine Ivankovića. Sada, šta se tačno sve dešava po njenom ulasku u apartman Nine Ivankovića? Po njenoj izjavi, ona dolazi i počinje s njim normalnu priču. Dušo, evo, vratila sam se, ipak ne treba mi ovako da dižemo tenziju jedno do drugo i tome slično. I kako ona kaže, on je prihvatio tu priču i sve je shvatio kao šalu. Počinje s njom da onako flertuje, u smislu dobrodošla. Krenuo je čak da uzme bocu pića da bi navodno njih dvoje nazdravili za neko pomirenje. Međutim, pošto je on na komodi gde spava uvek držao pištolj 7.65 marke CZ, ona ni sama ne zna kako se pištolj našao u njenim rukama. Čak u jednom trenutku ona je izjavila sudijama da je najverovatnije taj pištolj sam Ivanković njoj stavio u ruke i rekao je onako, evo, malo se zanimaj, igraj se pištoljem. Mislim, ne mogu da shvatim da čovek koji je iskusan u toj priči, koji je vlasnik oružja, doduše ilegalni vlasnik tog oružja, koji zna da rukuje iz istog i ko zna koliko je metaka ispucao iz pištolja, daje nekom pištolj da bi se igrao sa istim, a on ide po piće. A da napomenem samo i to šta je jako čudno, Sunita je, družeći se sa ljudima iz kriminogene sredine, uvek bila napaljena na oružje. Ona je išla i u streljanu, išla je i na razne poligone, pucala je iz raznih vrsta oružja i uopšte ne deluje kao neko ko prvi put ima u svojim rukama vatreno oružje. Jer da je prvi put imala kontakt sa pištoljem, onda bi rekla, šta će to meni? Ja ne znam ni jednu ženu, ni jednu devojku kojoj bi neko stavio pištolj u ruke da bi ona bila oduševljena i srećna. Već bi reagovala onako zapanjujuće, kao da je ne znam šta dobila, kao da je dobila pacova u rukama. Mislim, mogu da zamislim samo izraz lica normalne devojke, da njoj neko utrapi pištolj i da kaže, evo ti se zanimaj dok ja idem po piće. Pa nisam njoj dao buket cveća, nije to parfem, nije to malo mače ili mali zeka, pa miluj ga dok se ja ne vratim. Radi se o oružju. I onda volšebno jedan metak iz tog istog pištolja je izleteo, a da se Sunita i ne seća da je izvršila opaljenje, čak kako sama kaže, ne seća se ni pucnja, završio je u srcu ovog čoveka tako što je pre toga prošao kroz njegovu kičmu i ubio ga, a da nije bio ni svestan da mu je neko pucao s leđa. I Nina se srušio na pod. Sunita po sopstvenoj izjavi pritrčava Ivankoviću, otkopčava njegovu pidžamu, vidi da obilno krvari, naravno, pošto je presečena srčana arterija. Ona je sada uplašena, trči onako sa onim visokim potpeticama kroz hodnik i krajičkom oka je samo zapazila da je gost hotela, odnosno vile Ivanković, samo otvorio malo vrata i najverovatnije onako bunovan, ne znajući šta se dešava, pokušavao da skapira tok samog događaja. Po izjavi jednog svedoka koji je kasnije izjavio na sudu, doduše kao zaštićeni svedok, rekao je da je ova devojka istrčala iz vile stepeništem i da je ispred vile skinula cipele. I tačno je, cipele su bile krvave, zato
što je ona imala krvave ruke jer je po njenoj sopstvenoj izjavi raskopčala ubijenog čoveka da bi videla o čemu se radi, da li je ranjen ili je mrtav. I onda kada je sišla dole da bi mogla bolje da trči, krvavim svojim rukama skida svoje cipele sa visokim potpeticama. A onda trči do kraja terase koja se nalazi, znači, u dvorištu, iznad same obale reke Bune i skače sa terase u reku. Voda je nosi nekih 800 metara nizvodno i ona je izašla kod motela pomenute Sunčice Margete. Priča koja se desila kod same Sunčice već je rečena na početku. Nastavak ove priče sledi tako što je policija uhapsila za ubistvo Nine Ivankovića Sunitu Hindić Bošnjaković u njenom selu Turbetu kod Travnika. Istu sprovodi u istražni zatvor Mostar, izvodi je pred tužilaštvo koje određuje 30-dnevni pritvor i pokretanje postupka protiv Sunite. Naravno, tužilaštvo je u početku tražilo da se Suniti sudi po članu za ubistvo sa umišljajem, međutim sud to nije prihvatio i Suniti je suđeno za ubistvo iz nehata. I prilikom hapšenja policajci su bili iznenađeni jer Sunita Hindić Bošnjaković imala je gips na obe potkolenice. Zapravo njene noge su bile u gipsu, a ona je bila u invalidskim kolicima. I tvrdila je da je tog dana, znači 5. dan pre njenog hapšenja, pozvala hitnu pomoć grada Travnika kako bi joj ukazali pomoć jer je imala polomljene obe noge tako što je po njenoj izjavi povredila iste skokom sa 3. sprata motela. Zapravo, ona kaže sada policiji da je, čim je videla da je ubila nehotično Ivankovića, od straha skočila sa njegove terase pravo u reku Bunu i prilikom tog pada da je navodno polomila noge. Naravno, lekari u Travniku su njoj ukazali pomoć, stavljen je gips, ali prilikom dolaska u istražni zatvor Mostar, istražni organi prosto nisu mogli da poveruju da je neka devojka koja je bila povređena skokom sa 3. sprata, gde je, znači, polomila obe noge, mogla da ode sama u daleki Travnik, a da joj niko pri tome nije pomogao. Jer Sunita nigde ne spominje Sunčicu sa početka priče. Čak su pojedini istražni organi mislili da je nju ispred samog hotela čekao taksista koji ju je vratio. Međutim, kasnije, kako je i sam rekao, to nije tačno, jer je on otišao i nju niko nije tu čekao ispred. Onda su se pojavili drugi ljudi sa pretpostavkom, odnosno islednici koji su vodili ovaj slučaj i rekli su najverovatnije je ona skočila, ali ne u reku, nego je skočila ispred samog ulaza i tu je došlo do preloma nogu i naravno njenog krvarenja i onda je ona zato skinula tu svoje cipele sa visokim potpeticama, ostavila ih je i otišla je dalje za Bugojno. Molim vas, kada neko ima prelom jedne noge, on ne može da se kreće bez pomoći nekog drugog lica. I sada zamislite devojku koja ima polomljene obe noge, koja beži od onoga što je uradila, bez obzira da li je skakala u reku Bunu, da li je plivala, jer ako je skočila u reku, molim vas, ko to pliva sa polomljenim nogama? Meni to nije jasno. Ona da je skočila sa polomljenim nogama u reku, ona bi se udavila. Onda, Sunčica Margeta je veoma inteligentna žena. Ne može neko da me ubedi da žena u 21. veku vodi takav ugledni
restoran, odnosno motel, i da ne može da primeti da kada neko uđe kod nje, u kakvom je stanju. Ona tačno zna kao rentgen da proceni ko je ko. Ona bi odmah primetila da ova devojka koja je bila mokra i bosa i ušla u njenu letnju kuhinju je i povređena. Ali ona to nije primetila. A znate zašto? Zato što Sunita nije imala ni polomljeni prst, a kamoli polomljene obe noge. Kako je došlo do preloma tih nogu, to zna samo Sunita Hindić-Bošnjaković. Na kraju krajeva, ona je u jednoj od svojih izjava i rekla da je istina jedino merodavna i prava kada se doda gomila laži, jer tek onda ljudi u nju počnu da veruju. Ja ne znam šta da kažem posle ovakve izjave. Kada je nekome životna parola da je fundament svake istine laž, kako može sud da veruje takvoj osobi? A sud joj je, Boga mi, i poverovao. I ovoj devojci je suđeno po članu za ubistvo iz nehata, gde je najmanja kazna 3 godine, a ona je dobila 3 godine za ubistvo, znači najmanju kaznu, i dobila je 6 meseci zato što je upotrebila ilegalno oružje. Molim vas, i prvostepeni i drugostepeni sud Neretvanskog kantona iz Mostara je doneo ovakvu presudu na opšte zadovoljstvo same Sunite, a i njene odbrane. I ja ne bih sada da komentarišem visinu ove kazne. Sunita je 27. oktobra 2021. godine dobila drugostepenu presudu gdje joj se potvrđuje kazna od 3,5 godine i ona je tražila premeštaj iz Mostara u Tuzlanski zatvor da bi izdržavala kaznu. I tamo je naravno i upućena, jer 2 puta pre toga su je odbili. Zato što je njen boravak u zatvoru od samog početka bio spektakularan. Ona je provocirala stražare, bar po pisanju bosanskih tabloida, provocirala je stražare tako što im je pokazivala gole grudi, tako što se tukla sa zatvorenicama, a pošto je to i istražni zatvor za muškarce, ona je kroz vrata dovikivala se u sred noći sa muškarcima u smislu dušo, da li ste za ljubav i tome slično, i zbog toga je bila kažnjena više puta da nema posetu niti kontakt sa bilo kim u trajanju od po mesec dana. Takvu incidentnu osobu bez pravosnažne presude neće ni jedna ustanova, jer ne žele da imaju problem više. Čak ona iz revolta, jer je smatrala da je nečim oštećena, je jednog dana skočila iz samo njoj znanih razloga na jedan prozor i isekla je obe ruke. Odbila je čak i lečenje lekara, bila je agresivna. Nije dozvolila lekarima da joj ukažu pomoć. Možete da zamislite kakva je Sunita osoba. Ona je pre svega narcisoidna osoba, vrlo je opasna, agresivna, voli, kao što sam rekao, starije muškarce, ali normalno to je njen izbor, voli ljude iz kriminogene sredine, voli da bude u centru pažnje. Po odlasku u Tuzlanski zatvor ona pokušava da bude glavna zvezda među 50 žena koje tamo izdržavaju kaznu. Dala je čak i izjavu za jedan tabloid da se zatvorenice prosto otimaju oko nje, koja će sa njom ići na tuširanje i tome slično. Ona sama po sebi daje takve izjave nekog ekscentričnog sadržaja da bi uvek na sebe privlačila pažnju. I ne znam sada kako se zaljubila i u poznatog mostarskog kriminalca, u Ferida Suljovića Čiću, koji izdržava višegodišnju kaznu zatvora, ja mislim 3,5 godine, za neku krađu i ima 2,5 godine za pokušaj ubistva jednog momka. Kako su oni
stupili u kontakt, da li prilikom onih dovikivanja u noćnim satima zbog kojih je bila kažnjena ili ne, ja ne znam, ali je iskoristila svoje ustavno pravo i ona uskoro treba da se sa ovim osuđenikom venča. Međutim, Vrhovni sud Bosne i Hercegovine smatrao je da je apelacija u Mostaru bila preblaga i kaznu je podigla sa 3,5 na 6 godina. Njen izlazak iz zatvora biće zapravo tačno 4. oktobar 2025. godine. Imaće nepunih 27 godina. To je još uvek mlada devojka u punoj snazi i lepoti. Pred njom je život. Ja joj stvarno želim sreću i želim da se promeni. Ona je i sama izjavila da je njena najveća greška što se družila sa licima iz kriminogene sredine. To je zapravo jedina istina što je rekla. Međutim, zatvor je opasno mesto. Tamo doduše ponekad ima i nekog akademika, ali i taj akademik je uradio neku kriminalnu aktivnost, inače ne bi bio na tom strašnom mestu. Ona je sada sa 50 žena koje su u Federaciji Bosne učinile najteža krivična dela. Ima sada tek opasno i da ne kažem loše društvo. Ja ne znam pod kojim uticajem je sada i iz koje ljubavi odlučila da po izlasku iz zatvora nastavi život sa čovekom koji je isto kriminalac. Ja bih voleo, zaista, kao što sam rekao, da se ova mlada devojka promeni, da počne da radi neki posao u svojoj struci i da se seti svoje pokojne majke koja je umrla kada je saznala šta joj je ćerka uradila. Ako prema ikom duguje obavezu da se promeni, onda je to prema svojoj rahmetli majici, ako ju je uopšte ikad volela. Ja ne znam više šta da kažem u vezi ovog slučaja, osim da je za mene najveća misterija to kako je Sunita polomila obe noge. Ako imate neku ideju ili saznanje o tome, molim vas, napišite mi u vašim komentarima. Jer sve ovo što je ova devojka pričala sudijama i što priča sada, to jednostavno nije normalno i to ne pije vodu. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.